moja sestra rođena kaže, no, stari mračan si, pre mračan si. Ali, znaš, ono, da, to jesam i to je ta moja strana i želim takav biti. I ono, kad me to prestane raditi, vjerovatno ću onda i stati sa time, ali nemam to u planu. Ovog puta smo pripremili nešto potpuno drugačije od svega što smo do sada radili i jako smo srećni zbog toga. Velika mi je čast što mogu da vam predstavim prvi put u alternativnom centru Šapat, Kalifa Dab. Dobrodošao, čaka. Bolje vas našao. Kako si? Odlično. Kako je prošlo ovo danas? Kao što si očekivao ili kako? Pa, brzo. Brzo smo mi to izgotovili. To mi se sviđa. To je zato što si ti navežben čovjek. Ne, zato što su vi profesionalna ekipa. Da, navlačio sam te na ovaj odgovor. Nao sam. Ide sam u kom smeru, ideš, samo sam pratio. Ok. Kako stojimo sa Dabom u 2023. godini? Jako dobro. Jako dobro. Jako dobro. Ima sound sistema više nego ikad. Producenti se samo nižu, festivali su sjajni i samo se vrtimo po njima. Mm-hmm. Je li ima novih mladih perspektivnih imena? Uvek ima. A znaš šta, i ovi stari su postali malo kreativnije, su počeli pratiti tu mladu populaciju, jer znaš, ono, nema više lakih poena. Tako je, mora čovjek da se odmaje. Moraš. Mora malo da se zasuku rukava. Tako je, nema više stare slave, ono, ima da radiš. Tako je. Ti imaš dva albuma iza sebe, je li tako? Pa ja imam tri albuma za sebe, Kalifata, i imamo tu još jedan stari projekat, Zion Crew, ali sad ćemo sve to pomešati, izgleda, za buduće. Ovo je možda jedan od mojih posljednjih nastupa ovako samostalnih. Znaš, od sada se grupišemo. Znaš, rekao sam ti, ono, mora da se radi. Ovo je sad javni poziv za ljude, kao tako da se, je, da se priključe. Da. Hteo sam samo da pomenem da si na albumu radio sa raznim izvođačima, kao što su, evo, ja sam ovdje zapisao Marko Gaćina, ili tako, Dogi tako, Brasko, tako, The Natural Dub Cluster. Kako si odabrao baš ove saradnike za saradnju i kako su oni doprinili tom zvuku na albumu? Pa baš Marko Podrug iz Šibeneka nas je pitao da li smo to mogli sami zgotoviti ili smo trebali pomoć pa smo zvali ljude. Pa ne znam, ima neke čudne neke kriterijume po kojima onako zovemo ljude za koje stvarno smatramo da su zaslužili da nešto kažu na našem albumu ili se recimo Natural Dub Cluster, oni su onako dub band iz Italije, vrlo kvalitetan i vrlo eksperimentalan, i kad smo čuli tu njihovu stvar rekli smo da, ono, imam nešto reći na ovo i želim nešto reći na ovo. I naći ćemo način da ih kontaktiramo i da ih zamolimo da mi to sad nešto napravimo s time. I onda je Haris njih kontaktirao, oni su rekli remiksirajte, radite šta god hoćete, i na kraju su stvarno zadovoljni rezultatom i su samo gonjite. A kako pristupaš pisanju tekstova i kako odabiraš teme koje hoćeš dobiti? Tako mi je drago da si ovo pitao. Pa pišem ih na biciklu i nikad nisam u životu, seo, osim ako je naravno neko te pozove na gostovanje, pa ono sad, ja ću pisati o tome, pa ti moraš pratiti, naravno, ali nikad nisam seo i rekao, ej, sada ću ja napisati tekst. Dešavaju se. Evo, baš smo jučer ja i moja prijateljica Jelena razgovarali o tome da dešavaju se. Ona radi kolaže i radi neke printeve, ja tako pišem tekstove, malo ovde, malo tamo, i onda kad, ne znam, Haris napravi tu neku stvar koja me stvarno pogodi i onda samo te nekako kolaže složiš u tu neku celinu i da prati neku misao. Mm-hmm. I onda, znaš, nešto ispraviš, nešto dodaš, nešto oduzmeš, ali ono da prati tu neku vodilju. I tako nastaju tekstovi, ono, kolaži od tih nekih. Jasno, ali nekako uvijek pronađe neku publiku, ili tako, koja se pronađe u tvojim stihovima i... Pa naravno da pronađe. Izgleda da to, znaš, ne znam, ono, ljude to takne i ne znam. Ne želim da sad to zvuči nešto pretenciozno i sad ja sam tu nešto usta moja hvalite me, ali neki ljudi priđu i kažu stvarno ono što si rekao tamo, ono, me je dotaklo. Ono, i ono, našao sam se 1000 puta u situaciji da sam pustio posljednji dub i da sam ono rasklašno plesala po sobi, jer ono, to je to, to je ono, ne znam gdje je Bački Monoštor, ne znam šta je Viva i Tutti Frutti, ali stari moj, ono, pogodio si me i meni to bude jako drago. Aha. A koje su ti glavne inspiracije u muzičkom i van muzičkog sveta za stvaranje? Misliš, generalno u ljudima, ili nalaziš inspiraciju u ljudima, u stvarima, u čemu? Nalazim, ono, ne znam, radim 100 nekih stvari i radim ono svakakve poslove i kruzam na sve strane sveta i da, jesu ljudi i njihove
njihovo ponašanje i navike i njihove šašave, znaš, ono varijacije, ono, volim to, ne znam, ono, nekako vadim te neke stvari kad, znaš, ono, desi mi se da stvarno dođemo, evo sad ne znam, korona je bila, svi smo bili, ono, taoci tog ludila, i onda sedneš malo i onda stvarno krenu te preplavljivati sve te neke stvari, zapravo prvi put ostaneš posle dugo vremena sam sa sobom i onda, ono, samo skontaš da si kao spužva, ono, uvuko gomilu s priči i onda samo ih kreneš ispisivati i to je to. A predsjedna snimanja s nama podelio je jednu anegdotu da su zapravo na nekom dečnem rođendanu puštali jednu tvoju stvar, tako možda tako, ono kaš... Klinci se dele u dve grupacije, imaš Apokalipsa klince, imaš Disko Šuma klince. Znači, tu moj prijatelj Tiče Peđa su mi poslali snimak iz Sombrada i... Koji su opasniji, izvini? A, ja mislim da će ovi Apokalipsa biti stvarno... Apokaliptični. Da, ovi Disko Šuma s njima ćemo moći izaći na kraj, ali ovi iz Apokalipsa, ja ne znam šta će s time biti. Ok. Da, muzika često nosi dublje poruke i komentare u društvu. Kako vidiš ti ulogu umetnika u prenošenju takvih poruka? Pa vidim, ono, šta ja znam, znaš, ono, ja, znaš, kad se ovako obučem, znaš, ne mogu baš sad tu pričati o nekoj ozbiljnosti, znaš, ono, najčešće si taj šarlatan koji, ono, onda malo, znaš, moraš par puta poslušati da bi uopšte, ono, razlučio sad, aha, ovo je sad neka sprdnja, ili onda kao posle par slušanja se valjda uđe u bit, da, ono, ali mislim da trebamo to raditi što više, jer, ono, nemam pojma, ono, iz početka meni, moja sestra rođena kaže, ono, stari mračan si, pre mračan si, ali, znaš, ono, da, to jesam i to je ta moja strana i želim takav bit i, ono, kad me to prestane raditi, verovatno ću onda i stati sa time, ali nemam to u planu. Jasno. A reci mi, kako viš interakciju između umetnosti i politike? Da li smatraš da umetnici imaju odgovornost da se angažuju u društvenih pitanja? Ko će? Evo tako. Ko će? Pa mislim, ono, naš, da li ti ono, neću... nalaziš da shodno da pristupaš tom principu? Da, pristupam i, ono, ne znam, ono, evo, ako neko ne veruje, neko posluša, haj, ne haj. Eto, tu smo, se obratili baš, jasno. S nekim ljudima. Jasno. Ništa, mi ovdje isto volimo da pitamo ljude šta im je bucket lista, gde bi volio da nastupaš, s obzirom da imaš sad tu neke nove planove, možda neko gleda pa te pozove. Pa, ono, volio bih, ono, nastupati di god, volim imati neki par festivala, recimo taj, spominjao sam ti Fusion, iznad Berlina 100 km i to mi je, ono, tamo kad odem, ja tamo punim bateriju. Znači, tamo je gomila ljudi koji rade strašno kreativne stvari i toliko različitih stvari da u tih pet dana ne stigneš vidjeti pola i onda dođeš kući, otvoriš buklet i onda se grizeš jer nisi, ono, vidio stvarno nešto što te... Ali ne stigneš, jednostavno nema teoretske šanse da se podeliš na 10 i da budeš svakde. Ali volio bih, recimo, u budućnosti ću definitivno se, ono, angažovati i obići sve te neke male festivale i obići te neke sjajne ljude koji ih rade. Recimo, evo, ja ću sad spomenuti, i to je, ne znam, Iluzija slobode i definitivno Ljubav i bes i definitivno Sava festival u Županji i definitivno Monte Paradiso i obići sve te neke grupacije ljudi koji rade prave stvari koje onako nam već godinama pružuju neke platforme da se izrazimo. I to ću sigurno podržavati cijelo svoj život. Jasno, jasno. I za kraj, kako ti se dopalo ovdje kod nas, hoćemo opet da se vidimo sa nekim novim pesmama? Sjajna vam je izolacija, volio bi ovdje prezimiti zimu, super je ovako. Sjajno ste ovo sve spakovali i onako je ugodne družiti se s vama. I mi ja tu živim u društvu sa tobom. Ništa, hvala ti puno što si bio danas naš gost i ja dočekam da podelim s ljudima ovo što smo snimili danas. Hvala ti. Bio je to Čaka iz Kalifat Daba. Hvala vam svima ovdje.